Vanja, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Jeste, ja sam u gradskoj upravi. Ti si rekla, povod za ovaj razgovor, priznanje koje je gradska uprava dobila od Nacionalne službe za zapošljavanje, ali dogovoram se ovde sa zamenikom gradonačelnika Milošem Colićem i nećemo krenuti odmah od te statistike, već da kažemo da je zaista naša lokalna samouprava učinila mnogo u tom važnom segmentu života kada je zapošljavanje u pitanju. Miloše, hvala vam što govorite za našu televiziju. Hvala vama što ste me pozvali. Da li sam u pravu kada kažem da je zaista mnogo učinjeno kada je zapošljavanje u pitanju? Jeste, mnogo je učinjeno, ali mi tek planiramo da činimo. Na početku bih želeo pre svega da se zahvalim Nacionalnoj službi za zapošljavanje, zato što je prepoznala napore grada Pirota da da svoj doprinos u, jel tako, tom segmentu života koji ste vi pomenuli, naravno u zapošljavanju pre svega mladih ljudi i kategorije teže zapošljivih lica. Međutim, ova nagrada po meni ima nekakva dva povezana koncepta, to je pre svega koncept društvene odgovornosti, a sa druge strane koncept praktičnih politika. Kada govorimo o društvenoj odgovornosti, tu ne mislim na onu definiciju korporativne društvene odgovornosti, odnosno kompanijske, već društvene odgovornosti lokalne samouprave koja u ovom slučaju ide iznad propisa. Šta to znači? Vi u članu 20 zakona o lokalnoj samoupravi nigde nećete naći opštine i gradove kao subjekte koji učestvuju u politici zapošljavanja u Republici Srbiji. Tu je prepoznata država, odnosno Vlada Republike Srbije, odnosno Nacionalna služba za zapošljavanje. U zakonu o zapošljavanju i osiguranju za slučaj nezaposlenosti, u članu 41, ja mislim, postoji mogućnost da lokalne samouprave, kaže, mogu da usvoje lokalne akcijne planove. E tu reč mogu smo mi iskoristili da se, da tako kažem, umešamo u ovaj segment života i da na osnovu jednog koncepta zaista pomognemo ljudima kojima je to najpotrebnije. I onda tu kasnije dolazimo na koncept praktičnih politika. Šta to znači? U 2015. smo prepoznali problem, definisali problem, definisali set mera i rešenja, definisali zainteresovane strane, što je u ovom slučaju Nacionalna služba za zapošljavanje, i na najtransparentniji mogući način zaista te mere sproveli. A kako smo to učinili? Tako što smo za ove 5 godine opredelili 104,65 miliona dinara, a od toga je učešće grada veće od 90%. U Pošilju je 623 nezaposlena lica kroz 4 programa. Za program zapošljavanja, kroz sufinansiranje, zajedno sa Nacionalnom službom izdvojeno 27,25 miliona dinara i upošljeno 143 novih biznisa. Program subvencije za teže zapošljiva lica, za koje smo finansirali su ukupno 5,4 miliona i zahvaljujući tome obezbedili posao za 36 lica. Kroz program stručne prakse angažovano je 173 lica sa 45 miliona dinara i kroz program javnih radova angažovano je 271 lice, zašto je izdvojeno 27 miliona dinara. Realizacija lokalnog akcionog plana zapošljavanja jeste preko 95%. I to nisu jedine mere gde je grad Pirot učestvovao. Podržavali smo i ugovornu privrednu komoru u obukama, tehničku školu, razne druge programe i projekte u proteklim godinama koje su se bavile zapošljavanjem pre svega teže zapošljivih grupa i mladih ljudi. I zaista na kraju želim da kažem, ako smo juče grad Pirot promovisali kao jednu od 12 lokalnih samouprava koja ima jedinstveno upravno mesto, ako danas promovišemo grad Pirot kao jedan od 3 lokalne samouprave koje imaju ovakvo priznanje na nivou Republike, ja mogu do nove godine svako jutro da vas pozivam da vam pričam o tome po čemu se mi razlikujemo i zbog toga je naše zadovoljstvo veće, zato što u ovoj veoma za nas na kraju ove teške godine, a na ulasku možda još teže godine, Pirot pokazuje određenu vrstu ozbiljnosti, stabilnosti i specifični način izvršavanja rezultata koji su pred nama. Nismo ovo priznanje slučajno dobili, a sami kažete, teže zapošljive kategorije stanovništva, tu su javni radovi, znamo ko je uposlen preko njih, mladi, mnogo je takvih projekata, ne samo u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i Job Info centar i mnogo, mnogo još toga. Jeste, kada govorimo o zapošljavanju i o merama zapošljavanja, znači te mere za povećanje zapošljivosti i zapošljavanje ljudi su jedno. Sa druge strane, mere zapošljavanja jesu i saradnja sa kompanijama. Pre svega, omogućavanje raznih vrsta obuka u kompanijama
podrška koju grad Pirot daje kompanijama, razne vrste podrška koje one traže od grada i naravno dobijaju. I zaista mislim da mi trebamo usvajati jedan novi koncept praktičnih politika koji će biti u tim segmentima da se sa jedne strane mladi ljudi u školi organizuju, odnosno karijerno vode i savjetuju, da im mi pokazujemo danas šta će za 5 i 10 godina biti aktuelno, da ne upisuju škole i fakultete koji jednostavno imaju prevelik broj kadrova, da malo iskontrolišemo potrebu tržišta rada sa onim što se nudi u obrazovanju. To je taj neki treći segment gde grad Pirot planira da uzme ozbiljnu ulogu i gde, naravno, očekujemo rezultate. Naravno. Priznanja prijaju, naravno, obaveza su i za još bolji rad. Evo, ovom činjenicom da smo među 3 lokalne samouprave pokazujemo da smo prethodnih godina mnogim tim stvarima bili pioniri u Srbiji. Naravno, treba to sada potvrditi, budžet za narednu godinu usvojen, planovi su ambiciozni, iako, kažete, živimo u nenormalnom vremenu, koronavirus je... Ova epidemija uticala na mnogo toga, naravno, uvek je privreda na udaru. Jeste. Ono što nisam rekao malo pre, u narednoj godini, koja za sada niko ne zna u kom će pravcu ići što se tiče privrede i što se tiče ostalih stvari, mi za ove namene izdvajamo 19 miliona dinara u budžetu za 2021. Kada kažete priznanja prijaju, ona prijaju, ali ona nose veliko breme odgovornosti na našoj lokalnoj samoupravi, tako da će se grad Pirot truditi ne samo da održi ove rezultate, već da i napredujemo i da imamo još bolje rezultate kako bi stigli do neke cifre kada govorimo o stopi nezaposlenosti, gde svako ko želi da radi zaista ima mogućnosti da radi. I ne samo da se zaposli, nego da ima ono što mi uvek naglašavamo, dostojno radno mesto, gde se radna i ljudska prava u punim kapacitetima poštuju i gde čovek može da obezbedi egzistenciju za sebe i svoju porodicu. To je onaj cilj kome težimo, a sve su ovo mali doprinosi, mali koraci ka ostvarenju tog cilja. Hvala vam najlepše. Eto, Vanja, ovde negde stajemo, bit će još prilike da se priča o ovoj temi, ali, eto, Pirot zaista zaslužio ovo priznanje. Čuli ste to i kroz jezik cifara, statistiku. Nadamo se da će se uskoro ova epidemija, naravno, završiti i da ćemo se okrenuti zaista tim lepim stvarima. Toliko za ovo jutro iz Gradske uprave.